Sa 9 godina sam zakoračio u svet Crvenog krsta. Kao volonter naučio sam šta znači biti human. Taj princip Crvenog krsta primenjujem i kao novinar. Stvaram priče u čijem je fokusu čovek. Napravimo ovog leta jednu takvu priču zajedno. Jer zalihe krvi su na minimumu, maksimalno se potrudimo da ne bude tako. Dajmo krv, čekam vas na akciji.